Pa naravno da sam ja čuo za taj nemili događaj i da smo odmah reagovali. Ja sam poslao sekretara Saveta za bezbednost, gospodina Sretena Saova, direktno na 4. kilometar u objekat gde su smešteni migranti. On je razgovarao i sa komisarijatom za izbjeglice, ja sam razgovarao i sa ljudima iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Mislim da u ovom trenutku nema mesta panici, iako je zaista svaki događaj koji se desi kao incident u gradu nemio, da ne treba da širimo ksenofobiju u ovom trenutku, da svi treba da radimo na bezbednosti. Naš predlog je da komisarijat za izbjeglice strožije pušta migrante u grad. Naš predlog je da Ministarstvo unutrašnjih poslova poveća nivo angažovanosti oko vođenja, da tako kažem, računa o redu i miru u gradu. I naš predlog je da se vrši kontinuirana obuka i razgovor sa migrantima kako oni treba da se ponašaju u našem gradu. Sa druge strane, molim naše građane da ne širimo ni mržnju, ni ksenofobiju, ni strah bezrazložan, ali da svi budemo na neki način oprezniji, jer incidenti, nažalost, to nam je pokazalo vreme u prošlosti u Srbiji, nisu nemogući. Dakle, svi treba da radimo i na povećanju lične bezbednosti, naravno i na kolektivnoj bezbednosti, i mi ćemo pokušati da budemo u kontaktu i sa komisarijatom i sa MUP-om i nadalje.